ovo je samo jedan primer flaše iz radica, tačnije iz sedmog reona. Ne možemo da izađemo da sednemo kao ljudi, da popijemo kafu, ne možemo da prostorimo veš sušim u kući, ne mogu unučići da mi se igraju u dvorištu, ne mogu da se uhvate za kapiju. Evo, pogledajte dobro kako to izgleda. Šta mi udišemo? Imam pravo da znam dok je se stiglo se tiče te ekologije u Smedru. Ne vidite vi uveče koliko su to bolje prašina vidi, preko dana ništa. Ali noću, ej, ko da ovako sipaš, jer ja tamo vozim u te vrač. I tačno je na svetla sve vidim kolika je to zagađenost. Ali su tu podbacili ba to. Prvo odavde, iz opštine, to treba više da pritisnu. Da se to ostvari, ne samo na papiru nemaš ništa, brate. Kakav vazduh udišemo? Imam pravo da znam. Da li je izmerena koncentracija zagađujućih materija opasna po zdravlje ljudi? Imam pravo da znam. U kojim medijima i kada je lokalna samouprava grada Smedereva izveštavala javnost o kvalitetu vazduha? Imam pravo da znam. Koliki je iznos sredstava u budžetu grada Smedereva za zaštitu životne sredine? Imamo pravo da znamo. Šta je preduzeto da bi se sprečilo zagađenje vazduha preko graničnih vrednosti? Imamo pravo da znamo. Zašto još uvek nema plana? Imam pravo da znam. Tokom akcije građani i građanke Smedereva poslali su preko 200 pismenih zahteva lokalnim i državnim institucijama u kojima su tražili informacije u vezi sa aerozagađenjem. Očekujemo odgovore nadležnih. Da se ne guši Smederevo, da se ne guši istina. Srbija do informacija.